Jovana, evo, ti si prošla kroz razvod. Jesam. Jelena Karleuša sada prolazi kroz razvod. Ajde da čujemo, si se čula s njom, jesi joj dala neki savjet? Ja Jelenu, znate da ja Jelenu molim i da prosto Jelena što god da uradila, ja ću nju uvijek braniti, jer takav sam odnos imala i sa Tigrom, mene je bitna podrška na početku karijere. Tigrom slučaj, evo, meni Lea tako lepo peva i na kraju ćemo dobiti samo obrnu da ću ja biti divna u Leji, u slučaju da će Jelena biti kao, a da će Lea biti kao Jelena Karleuša. Stvarno. Jelena Karleuša je, nemoj da se ljuti on na mene, napravila od njega gospodina i uspela je u tome, on je sad jedan veliki gospodin i možda sad smuva neku ženu koja može da ga vodi kroz život, jer on sam malo teže. Mislim da on sam kroz život će samo upadati delo. A gde vidiš nju sada? Sa kim će ona nastaviti budućnost? Ja znam da Jelenu vidim, neki kažu, mnogi kažu da sam vidovita, ja za sebe kažem da sam on zemaljac. Ja sam ubeđena da će se Jelena udati, jel to treći put? Treći put. Jelena će se udati, ovo je moja pročanstvo za Jelenu Karleuša. Da čujemo. Jelena će se udati treći put za čoveka koji iz Amerike, američki milijarder. Da, i rodit ćemo još jednu djecu. Kanye West. Kako? Kanye West. Ne, mnogo ozbiljni tip koji će Jeleni omogućiti svjetsku karijeru. Vidit će da će tako biti, osjećaj za Karleuša da će tako biti. Znači, stranac, inostranstvo, Amerika, Jelena Karleuša. Zvaću te posle da mi kažeš šta imaš li za... Da, šta me čeka. Da. Hvala ti puno, Jovana. Hvala ti. Ne previše znam.